ceo moj život. Mislim da je moja karijera, prvo traje 30 godina, mnogi od vas čak nemaju 30 godina starosti, kako ja vidim. 30 godina sam u ovom poslu, prošla sam sve moguće stepenice i sve moguće nivoje koje ovaj posao traži. Hvala Bogu da je tako, jer ja zaista i dalje mogu da stanem pred publiku, pred prepunu dvoranu. Ja ću već preko sutra idem na Rammsteinov koncert. Ne znam da li sam uzbuđenija zbog ovoga večeras ili zbog toga što idem sutra da vidim Tila Lindemana, ali već u nedelju imam nastup, ne, 26. to nedelja, ali tako? Da. Već 26. imam nastup u Opovu, Napolju, na trgu, tako da, mislim, to sve teče, radi se, eto šta vam kažem. Je li Raša i za na sceni na Bini podrška? Vidi, ja ću sada reći nešto, nadam se niko da me ne čuje, se ne odlazi. To je čovjek koji je na svojim leđima kompletan ovaj projekat iznao, ja mu se beskreno mnogo zahvaljujem. Car je ozbiljan, ja ne bih ni trećinu uspela svega ovog postignuti da mi nije njega. Toliko puta mu dnevno kažem da ga volim, ali ovo stvari ne znam koliko je to mnogo zapravo, jer često to mi ne pokažem na pravi način. Mislim, žensko sam, a i god se držam sam, ali eto, hoću da mu se zahvalim jer je išćero sve do kraja.